Ja nominujem Damijana, između lopova jednog i lopova dva, pošto su oni... Ovdje se ljudi kad nešto urede pozivaju na šalu, na amneziju, na... Kada je uhvaćena Ana kako krade meni stvari, to ne to rekla za jebanice. Kada je Milja, Nikad ja ne pijem posle nikoga, a kamoli posle neke pevaljke tamo koja je došla u zavis. Sumnjivog porekla. Dakle, oni se ne stide krađe, oni se ponose, oni potkradaju veliku šefu i produkciju. Kad je on ovde mogu Katu da potkrade i da krade čarape jedne žene, a to je poslodavac njegov. Tako da, između toga što on krade i ne stidi se toga, a poziva da je otac četvoro deci, nikad sramota nijednog momenta. I kaže da je to debancija, to još gore, nema obraz, nema sram. To je strašno. Či ja te hoću da osudim, pa agresiju da ne govorim, zbog agresije ćemo se vidjeti na sud. Znači, što se tiče agresije, zbog krađe, zbog soki, zbog klevete, nema ništa da se zakuni. Laž. On se kuno svoji tog sadreća laž. Tako da, evo njegov reč. Kad ti baka umre, ako ti govoriš istinu. Evo na bagi reče, slika i prilika, zašto se oni zovu žavači nisu godi? Oni su sad sve potvrdi što sam ja rekao, ja nominujem Miljana, Pirelli, šampioni, svi admini Simoj kod kuće, pozdrav za Karađorđevu 69, za sve moje admini i grupe. Za bagi reče, ona mene ne sviđalo. Moj prelom i glas, ajde izlazi. Pozdrav za PIK! Moram da kažem da je meni godinu dana, ovih dana, kako sam u televiziji PIK. Evo, televizor. Pozdravimo, aplauzu! Ajde, Bane! Ništa da... Ajde, čuva, Bane! Badiš dugove, čuti tu. Da čestitam svim gledalcima, Bane, zvuča moja porodicu, prijateljima, celu mužicu. Pa nije... Ja bih se zabrinuo, ovde neki ljudi koji su me poslali, poslali su me... Kad bi znala da imala 24% ubila bi se. Iz ličnih frustracija, a drugi su joj poslali ovako, tako da ima troje četvrlo koje je rekao, znači lične frustracije. Pozdrav za mojim 70%. Ne zanima me za ljude kojima svetuju moja djeca, ja ih volim najviše svetu, neko su živi, zdravi, svači, pa i moji. Ima tu njih dvoje, troje. Svi roditelji imaju primer svojoj deci, a deca uče na primeri. Jedan, ja te nisam prekinao. Ja te učio kad na Banje veče, drugi mažari se uveče. Samo da kažem. Padro ljudska. Ima njih dvoje. Svi me zajedno 80 godina, ne mogu da podnesu što da pola života. To ne više ne gori, ali što se tiče ove agresije, one koje... Milane, samo sekundu. Ljudi! Milane! Znači, ajde, čujemo Miljana! Sedi pored lijepa je Brana. Pa boli me kura, šta ti ne znam? Ustani onda. Šta znači, ti me znam? Lanče, moga, ljubite. Alo, neću da slušam. Alo, reci svoje mami, tati, meni ne. Ja tebi reći nisam rekao. Ti ovde galamiš 10 dana. 10 dana ovde galamiš i praviš fake svađe kako si ušao. Ti neće da se mešaš i sada da priča. Hoćeš da me slušaš i neću prestati da priča. Znači jasno. Dobro, bolje vas, da čujemo Miljana. Miljane. Ajde, čujemo sam. Kaže to, ima njih dvoje, troje, imaju ljudi lične frustracije. Milane, jebemo više, molim te, brate, ispoštaj mene, uljubim te. Hvala ti. Ima njih dvoje, troje, imaju lične frustracije. To potpuno ono što je rekao, osim koji su rekli, sa svima se slažem. I ja, recimo, da sam u njihovo mjesto, ja bih glasao da ja idem u izolaciju nego Ana, nikakog se ne ljutim. Od prilike sam mi očekivao ovo i drago mi zbog ovoga. Ja bih se zabrinuo da sam se nekim ljudima ovde svidio. Znam ljudi koji su glasali za mene da idem u izolaciju. S njima sam skroz u korektnim odnosima, kao što je Luna i tu par ljudi, znači stvarno mislim mi sve najbolje, ali naravno da bi logično da pošli u mene ne Anu, a ima i njih, kažem, ali jako mi je drago njih dvoje, troje u ovom razgovoru, znači u navođenju razloga si videlo ko je šta je. Još jedan put svojoj porodici, braći, prijateljima,
Neka vam je sretni Badnji dan, sveta vam Božić, Hristos se rodi, mir Boži i neka vam je nazdravlje i spasenje svi praznici. Hvala vam. Hvala vam. Okay. Ili, ili muškarac, ili sarma. Vidjet ćemo. Momci! Molim produkciju da ih više od pola izbaci. Oni ničem. Ja sam gledao. Ne, gazda nema. Aj, više ja sam gledao. Čekaj. Ne vidim Tasu isto. Oni su tako i ogledao. Dobro! Dakle, ko će napraviti društvo Bori i Miljan? Oba tako je Luna. Neka sedne, idemo kontraeliminacijom. Neka sedne Tasa, stvarno ne mogu gledamo. Sljedeći koji može sedne... Ana. Neko sedne Nikola, bit će zanimljivo ko od nas ide kući. Miki. Sljedeći koji može da sedne... I Filipa bole noge, ako ti nešto znači. Nikola. E, sad će biti zanimljivo kao je. Pa nije, pa neće će sve. Pa neko će, ne, sve sve. Ne, Bože, da sam ja dobi, vidim manje. Mićo, sedi. Neka sedne, sljedeći. Soba. Ja sam mislim Sloba ide. Kako ne? Sljedeći, za drugar koji može da sedne. Janjuš. Uvijek je prvi put da smeje za stolom. Nada se, jadam da će kući. Neka sedne Anđelo. Momci Petrova. Petorica. Daj se i Petoricu. Kuću, možeš ti stvarno za Božić. Sljedeći koji može da sedne i odahne jeste Filip. Ljubi gospodin, cijeti svoj svijet. Kakav će dobro? Ozbiljno. Trabaju nam dvojica. Neka sedne. Ili da sedne, sam u tep. Marko. Znači, učmara da... Milan, Vojke i Jackson. Daleko je to. Treba jedan dvojica. Neka sedne... Milan. Olo su. Jackson ili Vojke? Kutlađe i Jan. Šta mislite? Vi niste isto. Ja mislim i jedan. Mislim isto da žena. Ja ne znam. Ne mogu da gledam pet minuta, više glasova od njih dvojica. Što je bilo glupo? Nije ništa našim rukama, sestra. Evo, ja želim da ne želim da idem kući, da ne glasujem. Ne, ne, lođemo te sveći. Ne, ne, sad sam mrtvo odmijen. Ne, ja imam pravo da kažem. Stvarno želim da se obratim. Imam pravo. Ognjeno, ti si voditelj. Imam pravo da kažem. Jer imam. Hoće da se obrate svojim glasačima, ne želim više da budem ovde, a ne odgovara mi energija ljudi, neprijatno mi je, ne osjećam se dobro ovde, nisam za ovaj šou, rešila sam, želim da moji glasači ne glasaju više, hvala lepo, ja vas ljubazno molim, prestanite da glasate. Hvala unapred. Ja samo ću Rafađen Balce da da kredit od 5 milijuna dinara i da evo ide kuće. To bolje tako. Šta? Ajmo da moramo. Da, banka 5 milijuna dinara u stanju. Momci! Momci, molit ću sljedeće dame da ustanu. Ja te molim, mene molim. Ne mogu da verujem. Divna. Zastrač. Pobjela. Milica. Pobjela. Andrijana. Anđela. I Nena. To! Evo, čuli je! Znači, prestanite da glasate. Evo, nema šanse. Glasanje, stop! Daj Bože. Ja mislim da će od njih četiri Andrijana Nena. Ja i Nena. Naši, naši. Okej. Ajde. Mislim da će Andrijana biti prva dama koja može da sedne i nastavi ovu trku.
barem još 7 dana. Milica. Jeste. Ma nemojte govoriti. Vidi kao prevoći oko nije mi dobro, pa sam kao ili Anđela Čopna. Ma Anđela. Divna. Divna sjeda. Teško ona ti ovdje se suočiš, Marko, ne brini. Idemo Divna. Te da ideš kod Divna. Divna. Idemo dalje. Niko nam još Divna. Milica, Adriana, Nena i Anđela. Sljedeća koja može da sedne i ostane još malo, ili malo duže, ili najduže. Jeste. Ja vidim što folira, kao da je saradnje. To je moja sestra. Andrijana. Nena je moja sestra. Vodi je kući. Hoću Boga. Zeriše. To ispadne. Nema, ukrali. Neka sedne. Neka neću ovako peško. Milica. Nena ili Anđela, jedna od vas dve? Ne, ti ostani. Ti si tek stigla. Dakle, bit će žestoka borba. Miljanu i Bori pridružit će sili Anđela ili Nena. Bolje Nena, bolje sam riba. Okej, devojke, da vas ne držimo na izvestnosti. Od strane publike za ovu nedelju nominovana je... Anđela. Dakle, od ovog trenutka otvaramo linije za glasanje. Bora, Miljan ili Anđela?